sam bežala od njega, on me muvao, ja rekao, ma daj, rekao, on će, znaš što... Znaš kao... Če se bolje počeo se bavi pevanjem? Tek posle, tek posle, da. Kad sam počeo da bavim, pa nije, pre toga nisam ni znala da zna da peva. Nigde da peva. Znači, ja ti da sreteš nekog ovako malo ozbiljnije muzičara, on će još i... Naravno, ja sam tu za te projekte ko želi, ovaj, možda on kontaktira, da ih dignem. Oženi me, prevariš to. Kristina Kina. Ajmo biznis, zadruga dva, ide novi muž. Da. Sad se razvodim u junu, zadruga dva, avgust, venčanje. Odmah razvodi. Ne, idemo u zadrugu, sad da li ću ja idem da odredim da je bolje muž, da, znaš. Onda bude kriv. Živo kriv. Šalim. Eto, Bog, više nikad nikom, a kamoli meni,